Dobroveče, dobrodošli. Nešto više o tome koliko Srbije i Evropa brinu o migrantima. Imate priliku da vidite prethodnih dana. Novi talas migranata je krenuo pre svega preko Mediterana. Ne postoji dan da ne dobijamo informacije da se neko udavio, da su neki čamci pronađeni. Zaista je veliki broj žrtava. Ti ljudi koji su krenuli sa ratnih područja i siromašnih područja, put nade, put Evrope, očekuju bar, ako ništa drugo, da stignu sa ove druge strane. A sa ove druge strane postoji taj strah šta će se desiti kada nam migranti dođu. Ko su ljudi koji nam stižu, koliko se mi bojimo onih koji su drugačije vere, drugačije boje kože, drugačijih ubeđenja, ko kakve namere ima i sa jedne i sa druge strane i koliko se Evropa brine da, kažemo, smiri strasti i pomogne i jednima i drugima, i ljudima koji žive s ove strane Mediterana i ovde u Evropi, a da se zaštite od onih koji nemaju dobre namere, ali koliko može Evropa da pomogne i Srbija, pre svega, ljudima koji takođe imaju dobre namere, samo traže svoj put nade. Večeras o tome sa našom i vašom gošćom, Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice Niša, inače članica Kongresa lokalne i regionalne, vi ćete mi pomoći, nacionalne politike u kontekstu pomaganja migrantima. A vi znate, po naziv meni je malo bilo komplikovano. Pre svega, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Ja sam članica Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope u Strasburu. I bili ste u Strasburu. Da. I upravo ste tamo pričali o svemu ovome što sam ja spomenula na početku. Tako je. Ja sam zaista počastvovana da je Kongres, to je Savet Evrope lokalnih i regionalnih vlasti, konkretno komitet mene imenovao po drugi put da budem izvestilac o jednom važnom dokumentu. Znate da sam 2010. godine bila izvestilac o dokumentu 1 u 5 o najtežim oblicima nasilja nad decom. Sada sam eto počastvovana da govorim o tome šta je sam Kongres i Savet Evrope uradio na polju zbrinjavanja i prihvata migranata, ali su mi dali prostora da u drugom delu izveštaja govorim i o tome šta je Srbija uradila na polju zbrinjavanja i prihvata migranata koji su u tranzitu kroz našu državu. Šta je Evropa uradila? To je prvo pitanje u prihvatu migranata. Šta kaže vaš izveštaj? Oni su napravili jednu statistiku i podatke o tome koja država je koliko pomogla u prihvatu migranata u celoj Evropi. Ono što je sam Savet Evrope i Kongres uradio je donošenje strateških dokumenata i preporukama državama članicama Evropske unije, ali i državama koje nisu članice Evropske unije, kako postupiti i kako najbolje krenuti sa zbrinjavanjem, prihvatom migranata, naročito dece i mladih devojaka i žena koje su na tom putu migrantske krize. Tako da svi ti dokumenti koji su bili usvajani na plenumima su negde prezentovani, to jest ja sam prezentovala kroz ovaj izveštaj i taksativno navela šta sadrži koji dokument. I kada su u pitanju žene i devojke, kada je u pitanju potencijalna opasnost koja vreba upravo decu, mlade žene i devojke u toj migrantskoj krizi, kada govorimo o deci koja su bez roditeljske pratnje i ličnih dokumenta, kako postupati sa tom decom, kako evidentirati tu decu. Znate da, recimo, u Srbiji oni dobijaju privremene matične brojeve na osnovu kojih ih uvodimo u bazu podataka da su ušli u našu zemlju. I ja sam negde u drugom delu ovog izveštaja dali su mi prostora da govorim o tome, ali to ne bez razloga. Srbija je zaista jedna odgovorna država prepoznata u kvalitetnom zbrinjavanju i punoj brizi o migrantima koji su negde na tom tranzitnom putu kroz našu zemlju. Jer znate da negde migrantima nije krajnja destinacija Srbija, da su oni tu, ali prosto oni ne mogu da znaju koliko će boraviti u našoj državi. To može da bude mesec i dva i godina, može da bude par dana. To zavisi najčešće od čega? To zavisi najčešće od toga da li će Evropa otvoriti svoje granice i da li će Evropa pustiti, kad kažem Evropa, mislim na države Evropske unije. Država Srbija nikada nije zatvarala svoje granice za migrante.
Mi smo sve one koji su bili u nevolji prihvatali i smeštali u kolektivnim centrima u širom naše države. Ja mogu da kažem da u ovom trenutku mi imamo 16 kolektivnih centara, da je najveći pritisak kada su u pitanju migranti upravo na graničnom prelazu sa Severnom Makedonijom, ali i sa Bugarskom, da smo mi tu kao regionalni centar Niš, koji je do skora, do pre mesec dana imao takođe kolektivni centar u Divljanu gde smo zbrinjavali migrante i prihvatali ih. Ali ono što jeste najznačajnije kada je naša država u pitanju je da smo svim migrantima pružili maksimalnu zaštitu kada je u pitanju zdravstvena zaštita, psihosocijalna podrška, ali i finansijska podrška za dane ili mesece koje provode u našoj zemlji. Koliko je migranata ovde sada trenutno na jugu Srbije? Na jugu Srbije ne mogu tačno sada da vam dam podatak. Kampovi su nam puni, zato što mi sada imamo i migrante koji nam dolaze iz Ukrajine. Mi smo od 2015. godine kao država otvorili svoje granice za prihvat svih onih. Od 2015. godine jedan podatak je da je negde oko 1,5 miliona migranata prošlo kroz našu zemlju. Ono što želim da naglasim je upravo vezano za brigu o deci i mladima do 18 godina, da smo mi kao država svu decu koju smo mogli integrisali u sistem obrazovanja. Ona deca koja nisu bila blizu nekih osnovnih, uglavnom su to bile osnovne škole, imamo i mali broj, to jest mali procenat i onih koji su bili u srednjim školama. Imamo priču iz Vranja gde deca, ona koja su pristala da idu u školu, uče naš jezik. Tako je. Kolege iz Vranja su slale priču, čak su zajedno pripremali i Uskrs sa decom koje su iz Ukrajine prethodnih dana. Znate šta će, oni će sada, evo kad ste to već pomenuli, sada će kolektivni centar u Vranju, ja sam imala pre par dana sastanak, jer smo mi, radeći jedan projekat za naše buduće prihvatilište za decu koje su u najtežim oblicima nasilja pri sigurnoj kući, dobili sredstva. I UN Women i nevladina organizacija Tina, koja je bila u našem gradu, držali smo prezentaciju svih tih mogućnosti. Između ostalog smo govorili i o migrantima, o deci u migrantskoj krizi, o nasilju koje deca trpe ili potencijalne opasnosti koje vrebaju tu decu u migrantskoj krizi. I dobila sam informaciju da će upravo za prvomajske praznike biti organizovan velika sportska manifestacija ili takmičenje svih migranta po grupama koji se nalaze u kolektivnom centru u Vranju, ali ne samo u Vranju, nego i Bujanovac, Preševo. Tako da ćemo imati jednu jako pozitivnu i lepu priču integracije i prosto negde nekog normalnog života, koliko je to moguće i primereno reći, svih migranata i dece u našoj državi. Samo da još jednom zamolim da se vratimo. Otprilike koliko je migranata? Vi znate koliki su smešteni kapaciteti tih prihvatnih centara? Mi smo... Otprilike koliko ih ima Bujanovac, Preševo, Vranje? Znate kako, mi smo recimo u jednom trenutku nam je bila kapacitet naš u Divljanu je bilo do 300-340 migranata. Kolektivni centri uglavnom imaju tog su kapaciteta, ali ne možete da imate tačno precizne podatke. Zato što u jednom trenutku imate migrante koji vam odlaze i imate migrante koji vam dolaze. Dešavalo se recimo da mi u našem kolektivnom centru u Divljani imamo pun kapacitet preko 300 ljudi, 300 migranata koje smo smestili, a u jednom trenutku smo imali njih 20-oro, 30-oro. Tako da taj tačan broj ne možete da znate u trenutku, ali ako vam kažem da je preko 1,5 miliona i možda više njih zaista prošlo kroz našu zemlju, njima, ponovo naglašavam, nije krajnja destinacija Srbija. Oni ne pronalaze sebe u tome da ostanu i da žive u Srbiji. Njima su krajnje destinacije zemlje Evropske unije. Ali, eto... Ali kad već spominjate Divljanu, dakle, Divljana više nije za te namene. Divljana se vraća... Vraćena je grad Divljana Niš. Divljana je sada novim osnivačkim aktom zajedno sa Dečijim kulturnim centrom postala jedna ustanova. Da. Mi ćemo Divljani vratiti taj stari sjaj. Prosto potrebna je adaptacija i renoviranje samih paviljona i objekta da bismo našu decu iz osnovnih škola iz regiona mogli za školicu u prirodi da šaljemo upravo u Divljanu, jer zaista jeste i potencijal i sama priroda i kvalitet vazduha i svega onoga
onoga što pruža Divljana treba zaista vratiti dečici. I retke kapacitete koji su upravo upravljeni za tu namenu. Tako ne je. Da deca idu u neke hotele, na nekim drugim mestima. Znate kako, komesarijet za izbjeglice je uložio i značajna sredstva za adaptaciju samog objekta za prihvat migranaca. Mi smo imali prilike tokom prošle godine da jedan prostor koji je bio praktično hodnik da adaptiramo upravo kao igraonicu za decu koja su sa roditeljima, porodičan jedan smeštaj, i deca koja borave sa roditeljima u Divljani da oplemenimo i da pretvorimo da to bude igraonica za decu. Tako da nisu oni nešto mnogo tu niti oštetili, niti su ne znam šta uradili, ali je potrebno svakako sve promeniti, adaptirati i staviti u funkciju za potrebe dece. Da se vratimo... Po naravno standardima koji su propisani od strane nadležnog ministarstva za boravak dece u prirodi. Da se vratimo sada na priču o migrantima. Ljudi kreću sa nadom. Većina ima dobre namere, nemaju se i dobre namere. Nemaju. Složit ćete se. Da. Svedoci smo da često u ovom delu zapadnom, gore severozapadnom, granični prelaz Šid, tamo se ljudi često sukobljavaju sa migrantima. Šta je problem i šta je rešenje? Znate kako, imamo primere i imat ćemo dok traje migrantska kriza da će sa domicilnim lokalnim stanovništvom biti problema i sukoba kada su u pitanju migranti. Migranti su nervozni. Migranti su prosto ljudi koji su se našli u velikoj nevolji. Taj neki boravak u kolektivnim centrima sa vrlo malim finansijskim sredstvima i svim onim mogućnostima za njihov normalan život prosto njih negde i tera i zaziva u njima neki bes i oni dolaze u sukob sa lokalnim stanovništvom. Vi znate da oni, da se lokalno stanovništvo želi da upadaju u kuće, u posede. Složit ćete se da to negde na zapadu, bez obzira na svu nervozu koju nose migranti, nije baš previše dozvoljeno? Nije previše dozvoljeno i ono što zapad negde ima, kolektivni centri su udaljeni od mesta, od tih velikih mesta ili tih malih, tih lokalnih sredina, da dolaze u sukob sa lokalnim stanovništvom. Ali negde smo mi naše kapacitete, kada smo imali veliku izbegličku krizu sa prostora Hrvatske i Bosne i Hercegovine i te kampove koje smo opredelili tada za ljude koji su bili prognana izbegla lica sa ovih prostora bivše Jugoslavije, smo stavili u funkciju migrantima jer smo sve njih, kada govorimo o izbeglim, prognanim, raseljenim licima, mi smo ih integrisali i država je puno toga uradila da oni imaju smešteni kapacitet da praktično reše svoje stambeno pitanje. I upravo su to objekti koji su sada stavljeni u funkciju migranata. Nažalost, većina tih kolektivnih centara se upravo nalazi u naseljima gore u Vojvodini, govorimo o tome da su u bliskom tom nekom kontaktu i susretu. Da, naravno, nije prijatno da vi nekome uđete, obijate, uznemiravate ili kako god plašite tu decu i te ljude koji žive. Ali ono što jeste negde, ajde kažemo, hrabrujuće, da je bezbednost tih ljudi prosto negde pojačana je od strane organa koji su zaduženi za mir, bezbednost tih ljudi koji su negde u tom neposrednom kontaktu sa mir. Da nije prijatno? Nije. Evropa je takođe prepoznala taj problem da među migrantima ima onih koji nisu sa dobrom namerom ni krenuli na put migrantske krize. Ja ću vam navesti primer da, recimo, u kolektivnom kampu u Atini, koji je jedan od najvećih kolektivnih centara za prihvat migranata, možda u Evropi, znate da je Grčka negde prva na udaru. Grčka i Italija na Mediteranu najviše primaju. Grčka i Italija su negde države koje, pa mogu reći i Bugarska, koja je tu negde sa granicom, na granici sa Turskom, gde je Turska prva najviše na udaru od strane migranata. Ali u Atini, u tom kolektivnom centru,
ste imali veliki broj migranata i oni su bili podeljeni kada je u pitanju zbrinjavanje tih mladih, to je deca i mladih devojaka. Oni su bili u jednom posebnom delu, naročito deca koja su bila bez roditeljske pratnje i ličnih dokumenata i vodila se neka posebna briga o toj deci i o tim mladim ljudima. Ono što se desilo da je u celoj toj, ajde da kažem, grupi, jednoj većoj grupi migranata koji su ušli u taj kolektivni centar, bila je osoba koja je trgovac belim robljem, to jest osoba koja trguje decom, trgovina ljudima. On je vrbovao tu mladu decu, približio im se, prosto im negde nudio mogućnost da oni iz tog kolektivnog centra vrlo lako mogu da izađu, da organizovano mogu da pređu od granicu i do određene destinacije, to jest države u Evropi, da će ih lako prevesti. Tako da negde imate i potencijalne opasnosti, jer najveća opasnost je upravo trgovina decom. Ako vam kažem da smo do podatak od prošle godine, po zvaničnim podacima i dostupnim koje imamo, preko 10.000 dece na toj migrantskoj ruti je nestalo. Gubi im se svaki trag. Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice Niša, naša i vaša gošća, članica Kongresa, lokalne i regionalne regionalnih vlasti Saveta Evrope. Vratila se iz Strasbura, gde je podnela izveštaj, kao što ste imali prilike da čujete, i o tome koliko Evropa čini da pomogne migrantima, ali koliko Srbija čini da pomogne migrantima. Poslednje što ste spomenuli jeste da je veliki pritisak na te zemlje Mediterana. Naša zemlja je, čini mi se, u novembru potpisala ugovore sa predstavnicima Mađarske i Austrije, gde će malo promeniti način prijema tih migranata koji stižu upravo i sa jedne i sa druge strane. Rekoh na početku, svedoci smo da svakoga dana stižu izveštaji da su se migranti negde utopili, da je neki brod potonuo, da ljudi zaista stižu u očajnom stanju, dobar deo njih ne stigne do obale, samo izvlače njihova tela. Ko je Turska, ko je Italija, ko je Grčka? Da. Šta je sada korak, šta se čulo sada u Strasburu, šta je činiti Evropi? Znate kako, najveći udar je i najveći broj migranata i pritisak je upravo na Tursku. Pogranični grad na samoj granici sa Iranom, Irakom u Turskoj, recimo podatak koji imamo od oktobra meseca prošle godine je da je u tom njihovom najvećem kolektivnom centru preko 2 miliona migranata koji borave. 2 miliona ljudi u kolektivnim centrima koji su, ajde da kažem, izgrađeni za prihvat migranata. Mi smo imali prilike od gradonačelnika tog grada da čujemo i onako uznemirujući podatak da ako Evropska unija ne bude izašla u susret i Turskoj, u smislu finansijske podrške i svega onoga što prosto negde sleduje svakoj državi u migrantskoj krizi, naročito Turskoj koja je zaista negde sa Grčkom trpi najveće pritiske i najveći priliv migranata, naravno Italija, da će oni prosto negde zbog nemogućnosti finansiranja boravaka i zbrinjavanja tih ljudi, te ljude pustiti da preko svoje granice. Nije prvi put da Turska traži pomoć Evropske unije. Nije prvi put. I kada je krenuo prvi talas, ako se ne varam, 80 miliona evra je Evropska unija dala Turskoj da upravo izgradi te kampove i da zadrži tu reku migrana. Znate kako, jeste, oni su izgradili te kampove. Jel ima tu politike malo? Pa naravno da ima politike, pa ima malo više politike. Znate, vi ćete dati nekome novac da drži migrante u jednom trenutku da vi izgradite kampove i date logističku podršku i za prvo neko vreme date finansijska sredstva da možete da pokrijete troškove boravaka tih migranata u tim kampovima, onda kažete pa dobro, dali smo i sad oni neka brinu o njima. Zaista je veliki pritisak na Tursku, na Grčku, na Italiju i svedoci smo svakodnevno da zaista negde je tu i najveći pritisak i najviše ima onih koji stradaju u tom ilegalnom prelazu preko mora do Italije ili do Grčke ili do Turske. Ali hoću da vam kažem da ni Evropa nije korektna, ona svaka država štiti sebe,
Pa je recimo Mađarska koja je nama zaista prijateljska zemlja i punu podršku imamo od Mađarske, ali je negde zaštitila sebe. Jasno. Tako što je zatvorila svoju granicu ili ti svoje granice za migrante koji bi preko Mađarske ušli u druge države Evropske unije. Pa smo imali primere da je i Hrvatska u jednom trenutku zatvorila svoje granice pa je vraćala migrante koji su preko Hrvatske hteli put Evropske unije. Da, zato je potpisan ovaj trojni sporazum između Srbije, Austrije i Mađarske. Jel? Potpisan je sporazum, mi moramo da se zaštitimo kao država, jer veliki je pritisak sada i ljudi koji iz Ukrajine negde traže spas i podršku od država Evropske unije, ali imamo primjera i da upravo ljudi iz Ukrajine dolaze i u našu zemlju. Mi u kolektivnom centru u Vranju imamo ljude koji su iz Ukrajine. Naša kancelarija koja je, ajde da kažem, imamo poverenika komisarijata za izbeglice pri upravi za društvene delatnosti. Sa našom policijskom upravom u Nišu imamo evidencije o svakom migrantu, pa i o ljudima iz Ukrajine koji dolaze u naš grad. Jel znamo koliko ih ima? Mi smo imali u tom prvom naletu, kada je pre godinu dana ili ti pre godinu i po, već koliko će već biti da traje rat u Ukrajini ili agresija ili kako god i sukobi se nazvali, mi smo imali par porodica koje su dolazile kod svojih prijatelja koje imaju ovde u Nišu ili ti u ovom delu Srbije. Svako od njih je evidentiran, ali ono što moram da vam kažem je da ste uglavnom... A koliko, jel znamo? Mi smo imali tri porodice u tom trenutku koje su došle. To su bile tri mlade žene sa malom decom i sa svojim roditeljima. Zato što je u Ukrajini donešena odluka da mlađi ispod 65 godina starosti ne mogu da napuste Ukrajinu. Zbog svih tih ratnih... Verovatno ni muškarci ne mogu da napuste Ukrajinu. Ne, muškarci nikako ne mogu da napuste Ukrajinu. Vojne obaveze, žene da, deca da, ali muškarci koji su vojni obaveznici i rezervisti, oni ne mogu da napuste Ukrajinu. I mi smo imali recimo primjer da je prošle godine došla žena sa dvoje dece, inače bila u drugom stanju sa trećim detetom i njoj je negde bila potrebna medikamentna podrška u održavanju te treće trudnoće. Žena koja nije imala praktično dokumente, nije još uvek sebi, kako da kažem, taj status boravišni već odradila u našem gradu. Mi smo preko Centra za socijalni rad urgentno uradili rešenje o jednokratnoj novčanoj pomoći da bi žena mogla da nabavi lekove i preko Doma zdravlja. Zahvaljujem se ovim putem i Domu zdravlja i direktoru Jerkanu koji je izašao u susret da upravo Dom zdravlja otvori vrata i da ginekologija pri Domu zdravlja zbrine, da pregleda ženu i da ona može bezbedno da nastavi svoju trudnoću. Tako da, negde su to primjeri. Naravno, boravište mora da se prijavi. Policijska uprava evidentira svakog migranta, pa i one koji dolaze iz Sirije, Afganistana i kako god već, pa i iz Ukrajine. Tako da mi vodimo računa o tome i imamo podatke o ljudima koji su ušli u našu zemlju. Ne možemo imati podatke o ljudima koji na ilegalan način eventualno dođu. A jel znamo otprilike brojke koliko ih ide na ilegalan način? To ne možemo da znamo. Ja bar ne znam. Ništa ni otprilike. Ja ne mogu da vam to kažem. Ja to zaista ne znam koliko je ilegalnih prelazaka, ali mislim da je vrlo mali procenat i o malom broju se radi. A kako idu ti ilegalni putevi? Zahvaljujući tim trgovcima, ljudima, mi ih i ne vidimo. Pa ilegalno, oni kroz van graničnih prelaza, oni tu prelaze preko, da li je to u pitanju preko nekih šuma, planina ili ti, eto vidite, morskim putem kako oni dolaze, to prosto ne možemo da znamo. Mi u Srbiji nemamo te podatke da je veliki broj ilegalnih prelazaka, zato što zaista naša granica i ljudi koji su na graničnim prelazima i bezbednost državna je na visokom nivou kada su u pitanju migranti, naravno i svi ilegalni prelazci, ne samo migranata u našu državu. Ali ja ne mogu da vam kažem koliki je broj ilegalnih, jer prosto nemam taj podatak. Da, evo, poslednje brojka kaže najmanje 57 tela izneto na obalu nakon što su se dva čamca sa migrantima potonula u Sredozemnom moru na zapadu Libije. To je vest od juče, 25. aprila. Kažu da je bilo oko 80 putnika na tom brodiću koji je potonuo. Koji su dalji potezi Evrope?
Šta je sada zaključeno na ovom kongresu u kojem ste prisutili? Zaključak je da treba što veći broj migranata integrisati u državama u kojima oni borave. Akcenat je stavljen upravo na obrazovanje mladih ljudi i migranata koji se nalaze u državama pa i u našoj zemlji. Ono što negde jeste i kapital, u ljudstvu je kapital i bez obzira na boju, veru i rasu, ako vi imate potencijala ili želje da prosto negde se obrazujete i da se integrišete u društvu, u državi u kojoj se nalazite, gde ćete boraviti i živeti, akcenat je stavljen zdravstvena zaštita. Uhum. Zbrinjavanje tih migranata, ukazivanje na svim potencijalnim opasnostima koje njima prete u toj migrantskoj krizi, ruti, putu, dok ne dođu do određene države ili ti destinacije gde su naumili da idu. I obrazovanje, obrazovanje i obrazovanje je nešto što jeste prioritet. Kako reaguje domicilno stanovništvo na tu odluku? Pa mislim, imate i ovakvih i onakvih reagovanja, kao što mi reagujemo, negde bojeći se da bi nam možda se nešto tu poremetilo u našem bliskom okruženju, tako isto i u gradovima i u državama Evropske unije. Nisu svi blagonakloni i nisu svi baš širom otvorili svoje vrata. Jedino država Srbija nije zatvarala svoje vrata migrantima. Druge države jesu. Jesu. Druge države jesu. I znate i sami da na zapadu negde, kako god oni govorili o tome da su oni otvoreni, da su oni ti koji su gostoljubivi, pa nemate gostoljubivije zemlje od Srbije koja prosto negde je pa često vidimo u vestima da dolazi do sukoba i u Parizu i u Austriji. Naravno, pre da svega do sukoba između migranata i tog domicilnog stanovništva. I to dolazi do krvavih sukoba. Dolazi do sukoba. Zato negde je i akcenat stavljen upravo na tu integraciju kroz obrazovanje. Ako vi mlade ljude integrišete u sistem obrazovanja, ako dobiju određenu, naravno treba savladati jezik države u kojoj borave. Mi smo recimo u našim kolektivnim centrima angažovali i prevodioce na njihovim jezicima u savladavanju tog nastavnog plana i programa koji je bio predviđen za migrante. Imali smo i primere da recimo su migranti i učili naš jezik srpski i da su negde, evo recimo konkretno nevladina organizacija Atina je uradila projekat gde je 350 migranata upravo preko, ajde da kažem, prekvalifikacije, dodatne edukacije, i prakse koji su ti migranti imali kod privatnih kompanija i poslodavaca koji su ih primili. Imamo primere da su recimo trojica njih se zaposlili upravo kod privatnika kod kojih su obavljali tu praksu. Imamo primere da su recimo mlade devojke koje su... Molim? Koji su to poslovi? To su poslovi zanatske prirode. Ali imamo primere, recimo, da su tri devojke koje su u migrantskoj krizi, koje su tražile podsticajna sredstva i dobili za kupovinom opreme i otvorile frizerske salone. Tako da, hoću da vam kažem da postoje oni koji bi i ostali u našoj državi, oni koji su spremni da se obrazuju, da se prekvalifikuju, da se dodatno, kao što smo mi preko Narodnog univerziteta imali prekvalifikaciju i edukaciju ljudi i dobijali sertifikate. Kao kada mi odemo u Nemačku da radimo, pa nas prihvate Nemci kao njihovo... Pa sad nećemo da govorimo o tome. Naši ljudi zaista idu, ali oni znaju kako im je tamo i kako ih prihvataju svi oni kod kojih oni rade i u kolektive u koji odlaze, pa i bolnice, pa i kažu sve je sjajno, bajno. Pa nije baš tako sjajno, bajno. U našoj državi je najlepše, najkomotnije i najprijatnije za život, ali dobro. Nemamo još mnogo vremena do kraja emisije. Kako tretiramo ljude koji dolaze ovde da rade na građevini? Ima ljudi iz Indije. Po Srbiji sam imala prilike da putujem i prošle godine, ove godine vidjet ćemo kakva je situacija. Nama su na građevini radnici iz Indije i radnici iz Turske. To je meni interesantno da Turska je zapala u veliku krizu prošle godine bila. Kod njih je bila velika inflacija, ali nikada ne bih očekivala da ljudi iz tako velikih zemalja, kao što je Turska, dođu da rade ovde. Znate kako? Indijaca ima također. Kako se tretiraju?
Ja ću vam sada vrlo iskreno reći, s obzirom da ja vodim oblast socijalne zaštite i da one koji su na evidenciji Centra za socijalni rad, a radno sposobni su, mladi ljudi koji žive od socijalne pomoći, da li verujete da smo im nudili posao da rade, da li preko radnog angažovanja, da li da se u kompanijama kao što su Leoni i sve kompanije koje posluju, da uđu u sistem prekvalifikacije, edukacije, da ih radno angažujemo i ekonomski osamostalimo? Ne. Oni su rađe da oni primaju socijalnu pomoć, da rade verovatno poslove koji su na crno i da od toga žive. Znate, imaju pravo i na socijalnu pomoć. Imaju pravo na socijalnu pomoć i mali broj ili skoro niko ne prihvati to radno angažovanje ili ti nešto što mi njima ponudimo sa njihovim stepenom obrazovanja koji je niži da, može, da mogu da rade. Yes. Pa vam je to i primjer da recimo smo nudili ljudima koji su nezaposleni, a koji su radno sposobni i u tim nekim godinama kad ne mogu lako da dođu do posla, mi smo im nudili da upravo preko Narodnog univerziteta dobiju određeni sertifikat prema potrebama poslodavaca u privatnim kompanijama, pa i na građevini, pa i u fabrikama koje posluju na teritoriji našeg grada i u ovom delu Srbije, gde bi imali i redovno uplaćene doprinose, gde bi imali i redovna primanja mesečna. Kao i naši državljani, da bi imali iste prava. Naravno, ali nema od strane naših ljudi, prosto nema zainteresovanih, jer lakše je biti na socijalnoj pomoći, nema ti obavezu da ustaneš ujutru, nema ti obaveze da radiš, država će ti dati. I u tom segmentu i u tom delu, kao i mnoge države u Evropi i Srbija, danas ima problem sa onima koji su sa zanimanjima kao što su deficitarne, pa imamo vodoinstalatere koji nam pale, pa zidare, molere i tako dalje, da ne nabrem. I onda naravno dolaze ljudi koji će raditi, a naši ljudi neka sede i neka primaju socijalnu pomoć. Samo dakle još jednom, dakle sve ovo što ste rekli, to se odnosi na naše ljude. To se odnosi naše na ljudi naše. Neće da rade, neće ali da završavaju dođe neko škole, ko, dođe naravno, ljudi onda, sa strane onda i vi posao. Morate da potražujete ljude iz inostranstva koji će vam upravo raditi te neke poslove gde mi ne možemo da pokrijemo. Kako evidentirate ljude iz inostranstva koji rade ovde na teritoriji grada ili kako već god naravno, Srbije? To se evidentira preko policijske uprave. Znači svaka policijska uprava ima apsolutno podatke o ljudima koji borave što u našem gradu, a da su, da nisu... Ko je dužan to poslodavac da dostavi podatke policiji ili ko? Oni već na graničnom prelazu, ako je organizovano, da oni imaju mogućnost ili ponudu ili ti ugovor o radu koji će obavljati da li na autoputu, da li na građevini, gde god, oni već na graničnom prelazu, granična policija ima podatak o tim ljudima da su to ljudi koji organizovano dolaze sa papirom da će boraviti u našoj državi zavisnosti od države koliko god, da li je to 3-6 meseci ili pod ugovorom koji ih obavezuje da rade na poslovima na kojima su angažovani. Tako da je svako lice evidentirano i prosto ne može da se desi da neko može danas da radi na crnom, da je došao iz Indije ili odakle god da je došao i da prosto poslodavac njega uposli bez da je to lice prijavljeno. To apsolutno, mislim, nije moguće. Stigli smo do kraja. Da li se očekuje novi talas izbjeglica? Rat u Ukrajini ne prestaje. Stiže lepo vreme, vidimo svakoga dana, vraćam se na početak, sve više migranata strada u vodama Sredozemlja. Koliko je Evropa spremna? Ne možemo mi sa sigurnošću da tvrdimo i da kažemo da migranata neće biti ili da će ih biti, u kom broju će oni biti prisutni u našoj državi i koliko njih će doći. Prosto kažem vam, svakodnevno se menja situacija i broj onih koji odlaze iz naše države i broj onih koji dolaze u našu državu. Je li spremna Srbija, je li spremna Evropa? I za neki novi talas, ako ga bude bilo. Da vam kažem, koliko god država Srbija će prihvatiti te migrante i pružiti im sve ono što je neophodno za jedan bezbedan boravak u našoj državi. Ponovo naglašavam, Srbija nije njihova krajna destinacija, ali Evropa će morati da uloži dodatne mere bezbednosti, jer vidite da šta se danas dešava u Francuskoj.
šta se dešava danas i u Nemačkoj, da imamo velike proteste i da smo imali proteklih nedelja i primere da upravo se negde i ljudi koji su u migrantskoj krizi i migranti negde priključuju i pridružuju onima koji su u tim štrajkovima i u tim organizovanim protestima širom Francuske i širom Evrope. Oni koriste tu svoju mogućnost tražeći ta neka svoja prava misleći da im pripadaju u državama u kojima borave i bojim se da će možda biti i prelivanja tog nezadovoljstva i u drugim državama Evropske unije, da i ova ekonomska kriza prouzrokovana i ratom ili ti sukobom u Ukrajini će ograničiti i ta sredstva koja će biti opredeljena za prihvat migranata. Ne znamo koliko će Turska, Grčka moći da izdrže pritisak svih onih koji će prosto ući u te države. I negde Srbija kao zemlja koja se graniči sa Severnom Makedonijom i Bugarskom negde jeste i na udaru možda nekog novog talasa, ali o tome nećemo govoriti, jasno. Prosto sada ne znamo. Ali, a Niš spada u gradove koji dobijaju podršku, Niš spada u evropske gradove koji dobijaju podršku Kongresa? Ili naravno, da. Naravno, ja sam ne samo izveštavala o tome šta je grad Niš radio po zbrinjavanju migranata, nego šta je država Srbije radila. I negde sam ja par godina unazad izveštavala o tome na komitetima, pa su negde prepoznali da negde ja budem izvestilac o dokumentu Saveta Evrope, a i onome što je Srba radila. Samo ću vam jedan podatak reći. Pre par godina je Kongres donosio dokument o raseljenim licima. Negde je to bilo nagoveštaj sukoba u Ukrajini i negde raseljena lica koja su već u Ukrajini je krenulo da se govori o tome da će doći do nemira, do sukoba i tako dalje, pa su se ljudi negde i povlačili iz tih zona koja su bila potencijalno opasna, što i jeste bio sukob između Rusije i Ukrajine. Tada je donesen dokument o položaju raseljenih lica na prostoru Evrope, pa su govorili između ostalog i o raseljenim licima u Gruziji, kada je u pitanju Južna Osetija i Kavkazija, kolektivni centri koje su konkretno bili otvarani u Tbilisiju, nedaleko od Tbilisija, i govorili o pozitivnoj toj nameri Gruzije da ima prihvat tih ljudi u Gruziji. Ja sam obišla između ostalog te kampove i nije to baš tako sjajno i bajno kao što je predstavljeno u dokumentu, no nisam htjela da komentarišem. U jednom delu tog dokumenta taksativno je bilo navedeno šta će sadržati dokument. U jednom delu je bilo kršenje ljudskih prava vezano za interno raseljene lice. To je moja zadnja rečenica. Gde su oni, gde je gospođa koja je izveštavala o tom dokumentu rekla, na primjer, u Srbiji se krše ljudska prava vezano za interno raseljene sa Kosova, pa su stavili u zagradi, naročito vezano za Rome, u nemogućnosti ostvarivanja ili ti dobijanja ličnih dokumenata u ostvarivanju svih prava koje im pripadaju od strane države i lokalne samouprave, gde sam ja uložila amandman, odreagovala istog tog trenutka i negde taj sporni deo teksta je prosto obrisan. Hoću da vam kažem da kad se borite i kad govorite argumentovano, kad sam iznela kada je šta Srbija donela od dokumenata, u kom službenom glasniku je objavljeno kao zvaničan podatak šta smo uradili na polju, onda prosto ne možete da dozvolite da jedan takav dokument i sporna rečenica ili ti sporni deo teksta se nađe i da sutra dan neko maše sa time i da govori o tome da Srbija krši ljudska prava, a znamo i sami da smo mi interno raseljeni sa Kosova i tekako zbrinuli i pomagali i pomagaćemo i pomažemo u celoj toj njihovoj muci i nevolji koja ih je snašla. Očigledno da je sve politika. Očigledno da je sve politika, ali da vam kažem, ako ste već član neke delegacije, ako
pratite i ozbiljno pristupite i odgovorno pristupite u radu, onda morate da čitate dokumente koje se donose na plenumu. Jer ako, inače, morate malo da znate engleski jezik za neku normalnu komunikaciju i da razumete ono što stoji u svim tim dokumentima koje se usvajaju, jer da ne znate da sam ja to previdela kao neko ko je bio u toj radnoj grupi za prezentaciju draft dokumenta i da ja ništa ne razumem i da ja nisam videla taj sporni deo teksta, to bi bilo i na plenumu usvojeno i to bi prošlo i to bi onda sutra dan mogli u Briselu da kažu pa evo, Srbija krši ljudska prava, imali ste ljude što nisu uložili amandman. Tako da, zaista nije lako, jeste lepo, jeste odgovorno, jeste negde čast biti član svoje države i predstavljati ono što vaša država radi i čini, ali morate i da vodite računa i da imate punu odgovornost za sve ono što se nađe tamo na dnevnom redu, da branite stav i poziciju svoje države. Ja to trudim se da radim koliko god mogu najbolje. Dušica Davidović, naši vaše gošće večeras, hvala puno na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima. Biće prilike ponovo da vas pozovem pa da nastavimo tamo gde stajemo večeras. Nažalost, ima još tema, ima još priča. Hvala vam na pozivu. Zaista nismo progovorili o tome ko je sve učestvovao na ovom prvom izveštaju ili izveštavanju mom. Imali smo jednog sjajnog mladog momka negde u narednoj emisiji. Ćemo govoriti o tome. On je govorio kakvu je muku i pakao prošao dok nije došao do Francuske. Tako da zaista čujete da ta mlada deca i ti mladi ljudi koji navršavaju 18 godina, koji gube status te dece i gube mogućnost da ostanu u tim državama gde postoji velika opasnost da budu deportovani i vraćeni u gradove i države kad navrše 18 godina. To je ključno s čime će se, kad ste me pitali šta će Evropa činiti, upravo je to sada negde sledeći korak kako pomoći tim mladim ljudima kada postanu punoletni, kako ih integrisati i kako im pomoći da ostanu tu gde su. Tema za narednu emisiju. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama što ste nas gledali. Znate već, ovu emisiju možete pronaći na našem sajtu tvzonaplus.rs, Facebook, Twitter, YouTube. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.